A boji se da ga ostavim, ne znam koliko mu treba. Koliko njemu treba? Šta je tačno sad išao na dimu? 2 minuta ti. A? 2-3 minuta. Pa valjda znaš kad je gotovo, ne znaš. Pa znam nego... Brzo si okrenula to. Nek stoji sad ovaj dio. Ne znam. Možeš da povučeš ovo, stavi ih tamo, a odmah stavljaj ćevape. Stani, pomeri i gore. Gore. Stani, nisi me razumela. Njih moraš veoma brzo da okrećeš. Koga? Ćevape. Jer oni veoma brzo se peku. Pazi samo na ovo. Bez asistencije, nema asistiranja. Nek se snaći. Tišina bre. Mnogo mi ovo ima da mi počne da mi gori, ne mogu da se koncentrišem na 5 stvari. Kako bre, pa samo gledaj sve. Ima 5 stvari, samo se koncentriš na roštilj, ništa ne drugo, ne radiš. A da ispadnem lepo tamo. Mo napakovat ću. Pazi, tamo nema više vatre. Kraja. Gledaj šta ti je sa ovim prvim ćevapom i gledaj šta ti je tamo sa mesom. Mnogo si se koncentrisala na pakovanje tih ćevapa. Zajebala se na vas dvojica već. To već nije lepo. Pivo ovdje za majstora. Odmah dođe. Imaš u ledu. Nasmej se. Bravo. Imaš drugu viljušku u šerpi. Ne diraj ga dok se... Pusti ga, ne... Polako sa ćevapima nešto. Pivo, majstor, izvolite. Hvala majstor. Imaš ti nož neki nešto? Direktno vidi da je gotovo šta je, kako li dalje živi, da ovo. Ova 3 još malo i gotovo, 4, 5, 6. Pa malo ih ljesneš se, znaš. Pazi, kad se ozbiljno ti kažeš, pazi, ti je savjet, mnogo dobro je. Ćevape. Ako može malo nežnije s tim ćevapima. Hoćemo mesto izvolite. Ne daj ga! Kako to bre posle ukusnije zvuči.
Vidi tamo šta ti je, vidi Evo. jel gotovo. Vidi jel gotovo belo. Ja mislim da jest. Raseci ga, poseci ga. I seci. Probaj. Ops! Nije, pa viš koliko je debelo s ove strane. Probaš, razumeš, Nancy? Čekajte. A? Ima da bude prva lipa. Malo se ja... Malo je krenula ti vatra dole. Malo vatra. Čekaj. Gdje je to pivko? Čekaj, malo samo, malo. Đavo, evo. Jebema su dupeni. Šta radiš sa tim belim tamo? No, malo se zaklona da ne izgori. Ajde proveri, evo ti nožić ovaj vidjelo belo, ja ne znam. Probaš ga, Nancy. Odsečeš, probaš, ispečeš se. Ne, radi nešto, ne šta ti kažem. Nije gotovo još. Evo, mislim da treba još malo. Probaj ti. Nije gotovo još. Ajde, ne znam s tim slikom, više je dobro.